svetu je i sasvim normalno da postoje aplikacije za pozorište, za bioskope, preko kojih i gluve i slepe osobe mogu da prate pozorišne predstave i filmove. Da li ste se nekada u Srbiji susreli sa tim? U Srbiji možda sam nekoliko puta bio u bioskopu u vezi domaćih filmova, u pozorištima sam bio kao mali i kada sam video da sam, da kažem, potrošio 2 sata u gledanju u ljude koje ništa apsolutno ne razumem, nakon toga više ne idem u pozorišta. Domaće filmove ponekad odem imajući u vidu da tu mogu nešto da uhvatim. Međutim, opet kažem, vezano za aplikacije ili neke mogućnosti, telecoil ili bilo šta od toga, apsolutno kod nas, ja do sada nisam se susreo, niti sa mogućnost, možda negde ima, možda ja grešim, ali valjda bi bio red da to bude istaknuto kao obaveštenje informacija. Isto kao što imate ulaz za osobe koje koriste kolica pa znaju gde će da uđu, ukoliko imaju stepenice. Pa zar ne bi trebalo i osobe koje imaju oštećeni sluh da znaju da mogu da traže nešto što će im pomoći ukoliko je u pitanju pozorište ili film. Ali ja se, dakle, do danas nisam susreo sa njim, tako da kažem, u tim velikim bioskopima, nećemo da imenujemo, ali nikada se nisam susreo sa nekim mogućnostima ili sa nekim izlaskom u susret osobama koje imaju oštećen sluh.